Nema potrebe. Petković ima 4, a Nemanja Nedović 3 lične greške, a jer tek je 15. minut, 16. prekršaj, prekršaj definitivno, odnosno lične greške ne pokazuju agresivnost u odbrani. To tako samo je pokazuje da puno udarate po rukama. Sjajan potez. Sjajan potez Nemanje Nedovića, zakucavanje. Ispala je kompletna odbrana Zadra. Pogledajte, ne postoji strana pomoći. 9 sekundi još.